tačno znam zašto sam došao, ostajem ovde, to u šansu sam prihvatio da se ponovo vratim u igru, idem dalje. Ja već se spremam za to, oni su totalno neobavešteni, ne očekuju me. Spreman sam isto da dam sve od sebe, idem dalje kao da se ništa nije desilo i to je to. Loše raspoloženje poteklo je od Luke i od PC-a. Negde imam utisak da im je dosta svega. Ja mislim da je ovde najbolji duh održala Vesna. Vidim danas svaka čast, tela je da se penje i na kokos, tela je i da ide ona i inicirala da odemo po krompir, tako da ja se stvarno njoj divim. Znači, ona je žena i po. A sad ćeš da ide ona kokos da se popne? Pa, ajde, možemo da probamo. Ko će da se penje? Ja, bre. U početku kad sam došao iz plemena Gadange kao vođa sa epitetom, došao sam kao možda neprijatelj ovde, broj jedan u tom plemenu, jer prošlih 15-16 dana u sve te borbe bio sam pravi ratnik protiv njih. A ne znam da li ću moći da se popne. Hoćeš da ti dam majicu moju? Ovih drugih rukava, pa da vežeš oko struka i oko palme. Popet ih ja na ovih pokoju. Daj mi, ajde, majica. PC za ova dva dana, meni se čini, na osnovu ova dva dana da si imao pogrešnu sliku o njemu. Jer na osnovu igara nekih nismo, niko od nas u plemenu ima nešto pretarano lepo mišljenje o njemu. Ali ova dva dana, čini mi se, ako je stvarno takav čovjek, ja ne bih glasio za njega nikad. Nemoj, molim te. Čekaj, gotovo je, ti si mi uzao, hrane nemam, ajde. Pantalone si mi uzao, ajde. Ja više nemam zašto da živim. Pece, nemoj mi probaćiš pantalone, to se za venčanje, namenio sam za venčanje te pantalone. Dobro, kupit ću ti nove pece. Da, ne, baš ne more. Neće on nove, nije u tome poenta. Nije u tome poenta. Nije niko posebno predložio da se Pece izbaci, on je sam došao s pričom da ima planove neke sa porodicom i odmah posle izgubljenog imuniteta, slavno kad smo izgubili, kad smo se zapetljali u konopcima, on je rekao, ljudi, ja sutra idem kući. Mi smo rekli, dobro, ali nisam ja niko i ništa da zadržavam nekog ovde u gladi, na mokrom, ko hoće da ide kući, uvek ću da dam glas. Pa sam palaviš. Vidim, znaš, ovde zareze koje treba da koristiš, ovde. Eto ga. Još malo, šmano. Još tu, iznad leve noge, još levu nogu moraš, eto ga. Još malo, da, ali malo ovamo, e, tu. Ne može da je u pičku. Ližu mi ruke. Slušaj me sad, Pece, vidiš gde ti je desna noga. Tačno iznad nje imaš tu zarez, ako bi mogao da digneš nogu u visini kolena, tu ti je. Eto ga. I sad se odmori. Osloni se tu i odmori se. A da mi neko ne padne na glavu. Puštaj se onda pa stani meni na ramena. Priča se da je PC taj koji žele da ide kući, to je znači definitivno tačno. Samo mislim da žele, on ne žele, on bi večeras išao. Puštaj se, nemoj da izgubiš snagu gore pa da ne možda... Pa nemam snagu stvarno, nemam kanap jedan da se vežem. Ja svoje mišljenje koje sam imao u Gadango o njemu, znači to mišljenje ne bi promenio ni ovog trenutka i glasao bi bez obzira da li bi bio plemenski savjet u Gadangu ili ovde, glasao bi za njega. Pićiš kao odrav. Ma nisam, nemam snagu da se držim. Nema, danas ništa ne jedem. Nemam snagu, nemam se popnem. Pece, bolje, ako pade, su ne visine dok si stigao. Ne daj Bože da si pao, u najblažu ruku klomio bi nešto. Bolje gladuj, nego da ti se razumeš. Vjerojatno je procenio i sam da ovdje ne može da prođe dalje i onda je kao gospodin došao i rekao, ljudi glasajte za mene i glasat ćemo za njega. To što kažeš, vidjene. Pazi, bilo gubiš, pazi, jedna koliko bolje da gladuješ, koliko da gladuješ, nego da ti se desi nešto, ne daj Bože da se povrediš, da ih čašiš. To
evo i tamo da idemo da se krompire, za malo su se isekli na ono kamenje. I Riško tamo pola sata, sad zato mi se islošilo. Meni se vrti. A vrti se svima. Samo mogu da ti kažem, razmazio si nas s ovom vatom. Spremaš sve. A šta da mu radim? Mogu da zamislim ovima kako je bilo. Sve, brate. Sve na gotovo je. To sam cijel svaki dan sređivao. Ujutru kiša, neki će upalim vatru, skuvam to, oni kad ustanu gotovo. Room service, a? Pa kad se vrate s borbe, opet gotovo, to ćeš da vidiš. Sad su me potpuno upoznali, to su mi rekli direktno u očima. Znači, meni je drago i dali su mi svakakvu podršku u plemenu. Neće majku mi... Čini se, jako je za tebe. Ja onim drvetom kad ga guram, pa crknem dok skinem ljeto. Vrti mi se u glavi, nema stavili. Pa i meni. Raširiš prste i zaž moru. Voda. A, evo, sam sve počeš da se divo počelo ne žive. Sada ću. Sada ću. Dođem radom do grudi. Boli negdje zateže. Aha, evo ovdje. Gde? Evo ovdje. Tu. Da. Ja, pusti se. Znači sad ja radim, ti samo ovdje opušte. Boli negdje. Uh-huh. Na istom mjestu. Ruke ovako. Ja sam bio spreman na stvarno teške uslove i mislim da se držim bolje od ostalih svemu ovome. Jer ja sam smršao, ja mislim, 10 do 15 kila za nekih, evo koliko sam 20 dana ovdje, 19. Ali opet, eto, trudim se da razumiješ, jer ja jedem kod kuće 3 kile mesa dnevno, ovdje dođem i jedem šolju pirinča po obroku. Podim ja kobre, bez morija. Nemoš ti se. Nemoj, ja mogu tu. Kada su me pitali na intervjuima da li bi jedan trenutku odustao, ja sam rekao da ne. Zaš muri ti, reći ćeš mi, da li osjećaš isto? S obe strane, osjećaš? Pa ne osjećam isto, nekako na desnoj nozi osjećam jači dodir, bolje je na lijevoj, nije tako. Sad? Ovdje. Isto. Mogu me samo mrtvog iznijeti odavde, jer jednostavno takav sam čovjek i takav je karakter i u životu nikad se nisam predavao. Da, da. Samo što... Osjećaš sad utrinu? Da. Misliš u glavi, jel? Ne, noga da. Ne, osjećam prsti mi dalje ono bride, bride. Ali ono, kad ovako zažmurim, ono, vratim se, ono, isto koje sam izbacim iz aviona. Jedin sekundina. Da, izađe naprijed, jel?